Jovan Perišić priznao nam je da je samo od jedne pesme zaradio milion eura. Sunce se rađa u tvojim očima. Jovan Perišić je odavno poznat kao Bojem i time se ponosi, a sada je sve više kafana otvoreno baš sa tom dušom kako su nekad i izgledale. Negde je to, ja i volim, mene zovu recimo čovjek kafanski zbog neke moje pesme, a inače ja sam malo živio taj način života, tako da drago mi je da je ta pozitivna kafanska atmosfera vratila se i nekog nekako mi je to zdravo kao iz nekog onog vremena. To što ja volim u moru, novih nekih tehnologija i svega, i ovog pogotovo posljednje dve godine što proživljavamo ovog čudnog vremena, tako da je kafana dobro došla za sve to. Pohvalio je učesnike u Zvezdama Granda, koji iz nedelje u nedelju vraćaju i podsjećaju publiku na dobre pesme. Da, to se meni sviđa. Kod dosta ovih mladih momaka ovih koji se takmiče, sad sam primetio da vade neke pesme iz onog vremena. Bilo mi je prvo malo neobično otkud to njima, onda se shvatio u stvari da i oni negde osjećaju, ja kad čujem takvu vrstu pesme, nekako bi na sretno vrijeme podsjeti. I to je negde vjerojatno, možda je on to ili, ne znam, nije, ili je neka njihova nova fora, možda su oni kao, daj mi ono što niko nije radio da mi sad radimo, sad u ovih posljednjih godina. Tako da, i muzika, čak što više meni se to dopada, jer sam ja iz tog fazona skroz. Sad ovo, meni je u stvari najbitnija ta poruka u pesmama. Ali opet kažem, te vraćam se na to, kad čujem neku staru pesmu, mene vrati u neko lepo vreme. Zadnji dinar daću, počastit ću braću, neka noćas piju svi. Njegov život opevan je u pesmi Kafanski čovek i nada se da će i drugi pevati o lepim stvarima i da će se tekstovi u pesmama promeniti. Znate šta, vjerojatno ono, oni to isto dožive na neki način slično kao i ja. Da je to u stvari sve jasno. To uopšte nije komplikovana pesma. To je ono jednostavna, ali kažu stručnjaci da je najteže jednostavno pesmu i napraviti. Da im treba mnogo vremena da dođu do toga. Tako da kad pevam tu pesmu, pevaju sa mnom, lako im je ono kad... Nemam ja ništa ni protiv modernog zvuka, mislim, ja to volim, sve okej, dobar zvuk volim, ali možda te neke nove poruke u tim novim pesmama, ja se ne slažem s njima. A sve ostalo mi ne smeta. Rado te se setim, ljubav je stara, jer me svaka nova ljubav razočara. On je dokaz da jedna pesma može da promeni život i da se nakon nje mogu zaraditi milioni. Da. Nisam nikad bio stvarno opterećen, pogotovo novcem, i ja i kad nisam, što bi rekli, i kad sam manje imao, ja sam se ponašao isto, i kad su me nekad sretali ljudi u ono vreme, bilo je 90. godina, kad malo bilo i poteško onako, i kad me sretnu i pitaju kako, ja sam uvijek govorio da je dobro i bio sam nasmejan isto kao i sad, tako da... Ali mi je mnogo donela u svakom smislu drugom, ono da si, a ko je želeo da bude poznati, poznati si, ko je želeo da više radi, više radiš, ko je, ne znam, da te zovu na razna slavlja, to je bilo stvarno. Ta pesma ima već 15 godina, moje najmilije, ili Rado te setim ljubavi stara, i ja, možda ću biti sad malo grub ili neskroman, nisam inače takav, ali ja ne znam da posljednjih 15 godina od tih narodnjaka, da je neka pesma tako dobro prošla, a to je isto razlog što ovo kaže moje kolege, koje kažu kad im fali atmosfera na nekom slavlju, ili nebitno, gde pevaju, nastupaju, ono ne znaju šta bi sad otpevali, kao, ma, grešan sam, i kaže onda kreće, ludilo. Uspeh za svakog pevača je da drugi pevaju njegovu pesmu, a on može da se pohvali sa nekoliko hitova. 15 godina ima kako je pesma izašla, mnogo mi je donela po svemu, ali bilo je tu posle i Sunce rađa, bilo je i pre toga i Čovek kafanski, Samo jednom srce voli, Šta odoše stari vozovi, posle Rekom bola, Znaš me, znam te, Samo jedna ljubav moja da zemlja gori, bilo je tu, ali ona je bila prekretnica negde između ta dva veka. Kažem, Samo jednom srce voli mi je lična karta, a moj najmilije mi je Pacoš. Očigledno je da njemu milioni nisu bitni i ne računa koliko mu je ova pesma donela. Dobro je bilo. Dobro je bilo i bilo je ekstra, kažem sami ti što sam ja tako čovjek koji ne razmišlja u tom pravcu, jednostavno i ne opterećujem se tim stvarima. Ali stvarno zahvaljujući njoj, ona je mene izdigla na tu neku, ako mogu da kažem, estradnu lestvicu, ne znam ni kako bih rekao, jako visoko. Eto šta znači jedna pesma, znači da ti, još nisam ja bio tip koji se nešto, možda mi je to i mana, koji se pojavljuje nešto na televizijama ili u nekim emisijama da ide, jednostavno, možda je to moja greška, možda je neka vrsta mane moje, ali eto tako je. Ali ona je to sve porušila.